nije novina da politika i istaknute javne ličnosti idu rame uz rame, a do takvih spajanja dolazi iz različitih pobuda. Kada se sagleda politička scena naše zemlje, evidentno je da je Srbija imala turbulentnu prošlost kada je politika u pitanju. Svoju političku opredeljenost neki od pripadnika javne scene transparentno ističu, dok drugi svoju političku opredeljenost ostavljaju u tajnosti. Ekipa Prvog reda bavila se ovom temom, a u narednim minutima saznaćete kako poznate ličnosti komentarišu političku scenu Srbije i da li će izaći na predstojeće izbore. Pa svako ima pravo na svoj izbor. Ja naravno da ću izaći na izbore, ali za koga ću glasati, to ne pitate, niti ću vam reći, ali jer to je ipak lična stvar, ali izaći ću da. Neka svako radi kako misli da je u redu i to je jednostavno njihovo mišljenje, njihov izbor i to je. Nemam ništa ni protiv toga, niti sam za to, jednostavno sam ravnodušna prema tome. Da poznate javne ličnosti mogu da doprinesu pojedinim političarima i njihovim kampanjama, evidentno je zbog uticaja koje imaju u javnom životu. Jedan deo poznatih pružaju podršku opoziciji, dok drugi podržavaju poziciju. Uglavnom su poznata sva brojna imena političkih deklarisanih javnih ličnosti, dok postoji veliki broj onih koji se za taj potez ipak nisu opredelili. Evo što kažu o tome javne ličnosti. Meni je to okej, šta? Ja imam kao i svaki drugi građanin pravo da izaberem koga ću. E sad, da li ću javno da iznosim ili neću, to je opet neka moja stvar. Mislim da je to okej reći, ja sam za tog i tog, što da ne. Nemam nikakav komentar na to, nismo. Apsolutno me, kako bih rekao, ne dotiče ko je u kojoj stranci, ko je koga podržao. Ljude nekako isključivo dijelu na dobro i lošo. I ne pratim ni političku scenu Bosne i Hercegovine, a kamoli Srbije ili ne znam, Crne Gore ili Makedone, pojma nemam, znaš ono. I sad ovo sve što se dešava, vidim malo nešto sam pratio u medijima, to mi toliko neku zbrku stvara u glavi, samo džaba neku tenziju da ja to pogasam sve, da ne gledam i okrećem se nekim drugim stvarima. Bez obzira da li su priklonjeni određenim strankama, poznati su uvek dobri gosti na političkim skupovima. Takođe svojevremeno je i pevačica Zorica Brunslik otvoreno govorila o druženju sa Slobodanom Miloševićem, dok su među brojnim glumcima i pevačima ljudi koji su dali podršku aktuelnom predsedniku. Sam apolitična, jer mislim, to je možda malo i pogrešno, zato što ja nisam osoba koja voli da se bavi tim stvarima, ja sam, mislim, smatram da sam umetnik, tako da kao nikad se nisam nešto previše kao interesovala za to, niti bavila time, ali svakako smatram da bi trebalo kao svi da izađemo na izbore i da se nekako izjasnimo, jer je to pre svega naše građansko pravo, a i obaveza. Izbori su veliko bliže, što je prilika i dobar povod da saznamo ko će se ove godine od poznatih ličnosti ispuniti svoju građansku dužnost. Ipak u poslednje vreme sve manje poznatih ličnosti se u javnosti politički deklariše, a mnogi od njih ne žele da komentarišu političke procese i događaje uopšte. No, pratit ćemo ih i iz ovog ugla.